Posle toliko čekanja, konačno je stigla. Nova operacija posle 1000 i nešto dana, ako se ne varam, prošle su 3 godine od kako je poslednja operacija bila u CSGO, tako da je Valve odlučio izgleda da nas nagradi za godinu dana postojanja CS2-ke i izbacili su operaciju koja se zove The Armor. Ako ovaj video stigne do 400 lajkova, daću neki pas za gledalce na streamu, tako da eto, lajkujte video i dobit ćete jedan pas, možda i više, zavisnosti koliko lajkujete, razumete. Takođe, pored operacije došlo i dosta novih fikseva, jedan od njih je za kretnju i za internet, tako da se nadam da će igrica da bude još bolja. Ja nisam testirao, nisam igrao ništa, ali verujem da je Valve skuvao nešto, tako da ćemo mi polako da pređemo da pogledamo ceo update i da vidimo šta to ima novo. Vi nemojte da zaboravite da se subscribe-ujete, lajkovo, sve vam rekao sve to, znači to želim odmah da vidim. Like. A današnji sponsor videa je SkinPlace. SkinPlace je sajt gde možete da tradete svoje skinove brzo i jednostavno. Ukoliko sumnjate ili ne znate kako to da odradite, evo upravo ću vam ja pokazati kako sam ja prodao svoj AWP. Kao što vidite, prvo se registrujete preko Steama, kao što sam i ja to odradio ovde. Sajnirujte se prosto i lagano i onda će vas odmah prebaciti na stranicu gde treba da vam očita vaš inventory. Nakon toga vidjet ćete svoj inventory. Ukoliko ne vidite, samo refreshujete stranicu, pojavi će vam se svi vaši skinovi. Evo, ja ću selektovati ovaj Minimal Wear Hyper Beast koji želim da prodam, a kao što vidite sa desne strane imate sve opcije kako možete da prodate ovaj skin. Imate Balance, Vizu, Sepu, Kingwin, Crypto, Wallet, Payer, sve što vam treba. Ja ću se odlučiti da ovog puta to pretvorim u Balance. Nakon što ste izabrali Balance ili koju god metodu želite, onda u promo kod ukucate samo RemaCS apply i dobijate 3% bonusa dodatno na vašu prodaju. Nakon što ste to uradili, naravno idete na receive money i kao što vidite izbacuje vam odmah notifikaciju, onda vam izbaci ovaj prozor gdje vam piše koji bot treba da vam pošalje trade offer i vi na vašem telefonu samo uzmete i potvrdite. Dobio sam svojih $44, eto, vidjeli ste. Prosto, jednostavno, kod RemaCS na SkinPlace-u, a hvala i njima puno što su sponzorisali ovaj video. A mi da se prebacimo da vidimo šta je to izašlo u update-u jutros. Kao što vidimo, The Armory ima tu dosta novih stvari. Evo ga i oficijalni sajt da vidimo šta je sve tu izbačeno. Kao što vidimo, nova kutija, novi skinovi za overpass, onda ovo što možete da zaključite za pušku, stikeri, znači neverovatno. Gun Buddy mislim da se zove, kako se već zove. Stack up to 5 passes at once. Šta? Možeš 5 paseva da aktiviraš istovremeno. Zanimljivo. Evo ga, Charms. Gun Buddy, kako se već zove, da se stavi ovo, iskreno meni, ne znam, meni, okej, ovde, ajde, ova pozicija je okej, ali, ne znam, zanimljivo, na diglu ovako da ga stavim, tipa da visi sve vreme, ne znam, previše je distracting, rekao bih, ovde na polovinu puške izgleda i okej, nekako uklapa se, ali van toga, ne znam, vi pišite u komentaru šta mislite za ovo. Missing Link Charms, kao što vidimo, to su ti koji mogu da se stave. Onda imamo Small Arms Charms, koji su tu kao neke M-ke, noževi, tekovi, MAC-10, šta je sve ovde, USP, AWP, Kalaš, znači ima tu dosta stvari. Onda novi skinovi, Overpass Collection, što pretpostavljam znači da će Overpass da se vrati možda uskoro u Counter, ali da vidimo, B is for the Monster, ovo je okej, ovde ima onaj Monster kad ulazite na B na Overpassu, tako da određen isti grafit, praktično. Zanimljiv skin, sviđa mi se. Zeus, Dragon Snore, okej, zanimljivo. Ljubičasti loadout sada pršti, brate, ko će da pravi. Evo još jedan AWP Krakov, dobro, Eye of Zapems, dobro, dosta tu, dosta novih skinova ima. Uuu, ovo izgleda lepo, ali ovo neće vjerojatno mnogo da košta još, a realno izgleda vrhunski skin. Imamo i Graphic Collection. Ovo izgleda veoma zanimljivo, kapiram da će ovde patterni neki da budu, da će ljudi od toga da prave pare. Lil Pig, AUG se više ne igra, tako da ono, e. Ovaj sam video kako izgleda kad ga pomeraš, ima neki glitter. I ovo iskreno izgleda baš top. Polisup, okej. Attack Vector, ovde stvarno ljubičasti loadouti će da pršte. Kalaš, Crossfade, ništa tu. Ovako, okej, ovi ostali su djubre. Uuuu, ali gori fejdara, vidi je ti ovo, bat. Uf, ovo je bolest, kako je dobra MK. Opet neki glitter. Uuu, i ovdje će da prave ljudi pare na ovo, Rainbow Spoon 100%. Onda imamo Case.
Znači, neverovatno koliko skinova su ubacili, ali dobro. Vaporwave, ovaj blok izgleda do jaja. Zlatan zub i ljubičasti, znači ja kažem ljubičasti loadout pršti, Neon Noir isto. Epicenter, gledajte šta je sa ljubičastom bojom. Limited edition item, to je ovaj heat-treated Deagle, koji može da bude full plav, kao Blue Gem, znači, klasika. I to je to što se tiče ovog, znate sve, možemo da pređemo lagano na release notes, šta sam rekao. Animation, to je ono što nas najviše zanima, barem mene iskreno, s obzirom da ja sam više na competitive side strani, razumete? Competitive side strani, to baš nema smisla, ali na competitive strani sam i više mi se sviđa da vidim, jel te, gameplay update-ove i to, nego skinove i operacije. Svakako, da vidimo šta je sve to promijenjeno u animation, jel te? Improved character posing when on large slopes. Veoma veliki plus za Counter-Strike. Made fit pin and unpin differently for all cases to help remove aggressively lean characters aka DMJ lean. Znate ono što je bio onaj bug kao što mu izađe telo, a noge mu ostanu iza? To bi trebalo sada da bude fiksovano. To je jedan od najvećih fiksova do sada koji smo dobili. Onda ovo logic now not affected by poor server, što znači da mi kad smo pucali pored dobijali stalika iza i to bi trebalo da se popravi. Znajući da Valve, kao što sam rekao, definitivno zna da skuva nešto dobro. Mislim da idu u veoma dobrom pravcu. Onda kad se hoda i kad se trči više onako, ne idu mu noge u X, nego idu više onako kako su išli u CSGO, što bi trebalo. Znači, jel te, bolja kretnja i lakše da se pogode ljudi da ne vimbluju ovako, brate, dok pokušavaš da ih pucaš, tako da to će da bude 100% vrhunski. A ladder animation i to su isto popravili, popping and crouching while jumped, to je isto. Znači dosta update-ova za animacije, što je vrhunski. Ovo više da ono da kad bacite nade ne pukne odmah ako se zalepi za vašeg saigrača, to se dešavalo dosta. Ovdje non-window full screen mod, to imate ko ne igra full screen, mada ako ne igrate full screen, ne znam šta radite. Audio, to je uvek dobro da se vidi da su popravili nešto. I onda su promenili networking, što je vrhunska stvar za ljude koji su možda imali packet loss ili tako neke stvari. Međutim, ako imate packet loss i dalje, možda bi trebalo posjetiti providera ili nešto da pecnete na driveru za internet, čisto da fiksujete to. Kaže ovdje, change how packet misdelivery is measured. Previously, if packets arrived out of order, this could be counted as misdelivery. Znači, ranije, iako ste dostavili, jel te, informacije serveru, nekad se dešavalo da vam to ne registruje server i onda vi imate možda neki mali lag ili nešto i server ne dobije to, a vi ste omašili, na primjer, nekog lika, a niste trebali da ga omašite. Onda jitter nije bio konsiderovan, znači nisu ga razmatrali uopšte. Sada i sve to ulazi u kalkulaciju da bi ljudima, jel te, bio gameplay što više smooth. A ja se nadam, posle ovog update-a, da više niko neće imati problema. Doduše, možda oni trebaju nešto da fiksuju, nikad ne znaš, kad se izbaci neki update, kad krene što više ljudi da ga igra, da testira, pojave se neki problemi, ali rešit ću to Valve, verujem ja u njih. Workshop, ubacili su tu neke stvari, MISC, tu su remote support for command line options that were intended for development purposes only, maps, fiksovali su tu neke stvari na mapama, ništa drastično, samo neki pixel lockovi, pixel pikovi i tako to, ali najveći fokus treba da bude na networking i na animation. To su možda najveći update-ovi koji je dobio CS2 od kako je izašao, a to je ono na što su ljudi najviše žalili. Sada to više ne bi trebalo da bude problem, ja se barem nadam. Vi pišite u komentaru ili ako ste već istestirali, da vidimo da li su popravili, da li vam igrica bolje radi, da li vam se modeli bolje kreću, jer sam video dosta ovako na Twitteru da je neko snimao klipove gde se kreću ljudi i da je dosta drugačije i mnogo bolje. Mnogo bolje, tako da, ja sam rekao, pustite Valve da kuva, pa će CS2 da bude još bolji nego što je bio CSGO, a vi nadam se da ste uživali u ovom videu, mi se vidimo u nekom sljedećem. Ćao!